Dušan Murić dobiti nagradu ohrabrenja. Ja sam Balin Jančić, tako. Ja sam Dušan Murić. Šta da vas pitam? Jeste sve spremni? Znaš i sam da nismo. Glasnije. Opišite mi jednu vašu prijatnu pesmu. Ne, opišite mi jednu vašu neprijatnu pesmu. Šura Blanko. Pa samo ćemo malo glasniji! Ovo nije za glasno. Pa šetala sam se cijelu noć u crvenom žaketu i delila sam žetone. Žetone? To je neki kazino, kockari. Ja sam Ana Blata iz Zagorice. Opišite mi jednu vašu prijatnu pesmu. Znaš šta, za mene nema prijatnih pesma. Mislim kao dva dobitnika. Nešto Muriću posle ovog neću dobiti nijednu više smilju. Vi ste... Ana Gnjatović iz Zagorice. Da. Šta je potrebno da bi se izašlo iz sistema? Ja opet priču. Ne znam da svi izađu iz sistema. Vi imate želju da izađete iz sistema? Mi imamo, nemam hrabrosti. Šta bi to, na primjer, vaša deca propustila ako izvedete iz sistema? Šta bi da to oni propustili? Koje je to neko životno veliko iskustvo koje ste vi stekli u sistemu, pa to će njima nedostajati. Da. Kao šta, ja ne mislim da ću oni ništa da propuste, a prema oni moraju to sami da shvate. Ali ne postoji jednaka šansa da shvate jedno i drugo. Da, gleda. Ja sam prošla kroz sistem, kad sam shvatila šta je blitva, ona je uspela da je prepoznam u bašti. Sad bi najradije izašla iz tog sistema, ali nemam hrabrosti, kao što ti rekao. Tako da neka oni prođu kroz sistem, pa odluče da neće, pa su hrabri i nikli. Jeste spremili pesmicu? Možda mi još prošla pesmicu. Što, nisi zapamtila? Mnogo je kratko. Da čujem. Glumac iz reklame za banku. Nabijem ga na kurac. Glumac iz reklame za banku. Nabijem ga na kurac. Glumac iz Mogu reklame da za banku. nabijemo nešto drugo. Glumac iz reklame za reklamu. Nabijem ga na daljinski. Glumac iz reklame za reklamu. Nabijem ga na daljinski. Glumac iz reklame za reklamu. Nabijem ga na daljinski. Glumac iz reklame za reklamu. Nabijem ga na daljinski. Glumac iz reklame za reklamu. Nabijem ga na daljinski. Glumac iz reklame za reklamu. Nabijem ga na kurac. Glumac iz reklame za reklamu. Nabijem ga na kurac. Malo sam promenila, ali... Vi ste... Sandra Pjević? Pa da, ja sam i prateći vokal. Ja sam dobra sa svima. Ja sam sa svima smorena podjednako da se nekome uvredi.
kao za ovaj projekat, verovatno ću trčati dvoje. Zato držim časove, tu i tamo i vamo. Svuda sam, sve vas vidim. Možda ću progovoriti, možda neću. Sigurno ću progovoriti kad zagustim. Kad mi upere svetlo u lice ili ako me bolje plate pa budem imala taj luksuz nezavisnosti. Pa kome? Navedite mi jednu vašu prijatnu tezu. Prijatnu, pa izdvojila bih da je prijatna, samo zato što je bila strava ekipa, koja skupila se ekipa super ljudi. Radili smo kontakt info sat i po vremena. Neki stranci su snimali film o nekim socijalističkim komunjarskim spomenicima i kao dobili smo super pare za sat vremena edicije. To. Navedite mi jednu vašu neprijatnu tezu. Bila sam prateće telo u narodnjačkom sportu sa secijnim rukavice. Gospodine Murić. Da, ja sam Stefan Veselinović, diplomirani japanolog. Diplomirani japanolog. Diplomirani japanolog. Japanolog. I pasionirani igrač. Takođe, kao što možete vidjeti, bavim se jogom. I, eto, interesuje me i astrologija i tako te neke ezoterične stvarčice. Navedite mi jednu vašu neprijatnu tezu. A znate kako, gospodine Muriću, ja smatram da je svaka tezga iskustvo za sebe, ali ako bih baš morao da prosto se odlučim za jednu, to bi bilo 8 sati stajanja u tržnom centru. Bili smo našminkani olovni vojnici i neki muškarci su me čudno gledali, a ja sam morao veselo da im mašem. Tako stajao. Ne, nažalost nisam. Dobro, navedite mi jednu vašu prijatnu tezu. Što se tiče prijatnih tezgi, isto tako smatram da je svaka tezga iskustvo za sebe. I ako bih baš morao da izdvojim, to bi bila jedna u restoranu preko puta Kalemegdana. Igrali smo za odlazak u penziju određenih radnika neke firme. Bili smo obučeni u kosmička odela i sve je to bilo u fazonu Ziggy Stardust. Igrali smo na muziku David Bowie. Sad ja samo ne sećam se da li je to bilo 2011. Uglavnom kada sam operisao sinus. Dobro. Šta je potrebno da bi se svet promenio? Pa znate kako, gospodine Muriću, ja smatram da je vrlo neophodno da svaki pojedinac radi na sebi i na svom mikrokosmosu. Samim tim, radeći na sebi, on podstiče ljude oko sebe i prosto energiju koja biva drugačija i drugačije okolnosti. Isto tako, ako bih mogao da napomenem, pošto sam razmišljao o tome, da znam da je teško odupreti se sveopštoj nervozi i užurbanosti, sve prisutnoj grubosti i banalnosti i posticanju bezobzirnosti. Meditacija je nešto što me čini smirenijim i nekako bolje sagledavam druge ljude, bolje vidim koliko sam udaljen od istih i bolje osjećam blizinu. Isto tako, svakodnevno primećujem
omogućujem promene unutar sebe, odnosno njihova prihvatanja ili blokiranja. Da, osmos. Smatram da je empatija nešto što će spasiti svijet. To je moje oruđe protiv resocijalizacije i kao i kristale, ljude volim u svom izvornom obliku. Da li ste vi spremili pesmu? Da, što se tiče pesme, poštovani gospodine Muriću, uz dužno poštovanje, ja bih zaista, ako ne bih morao nekako da izgledam tu pesmu. Kako bih mogao, da ne bih morao? Ako na neki način zaista ne bih bio primoran da izvodim tu pesmu. Zašto? Pa smatram da je jako vulgarna. Da, A to što rade banke, planeti, ljudima, zajednicom, to nije dobro. ja sve to razumem i smatram da je to vulgarno na jedan drugačiji način, ali mi se nalazimo sa ovim Javit ćemo se mi vama, nemojte vi nama. Hvala puno, to smo rekli na prethodne dve audicije. Da? 300 evra. Ne znam ko mi to rekao. To je cijena. Može, sve može. Izvinjam se. Dobar dan. Dobar dan. Ja došla. Možemo da krenemo s pitanjem. To je neka teza ili šta? To pričaju? To neka teza? Kažemo nam foto. To je svakodnevnica moja. Samo čekaj. Ja sam Jelena Bulatović. Nisam Ane Gnjatović, Zagornica. Pa dobro. Ja sam. Vi ste, da, vidim, da. Ja volim ženu. Vi ste Jelena Bulatović, da. Dobitnica brojnih budućih nagrada. Kažete mi, navedite mi jednu vašu prijateljicu. Toliko ih je bilo. Samo je razlika u cijeni. Samo sekund. Ovako, snimali smo neki spot, muzički spot za neku našu poznatu zvezdu. I dobili smo dobar honorar i sendvič i vodu. Negde sendvič i... Kupila gađa. Ne, ali sam skoro igrala predstavu u Bitev pa sam kupila ove pocepane starke. Verovatno se nasmeja. Molim vas, verujte. Čekaj, nisam shvatio. Šta je bilo prijatno u tome? Pa možda što se neko prema nama ophodio sasvim normalno. Jel? Ta pevačica. Tako je. A navedite mi jednu vašu neprijatnu. Neprijatna. Zvali su me za neki TV show da nastupam. Kažu, vole kako izgledam i kako se ponašam na sceni, onda su mi dali tanke da vučem. Pa ja volim kako izgledaš na sceni. Molim te ove tajne da učiš. Molim. Ne? Molim te, samo ti vidim guzu. Ne. Molim te. Šta nekako sramota. Udari ga polako. Pa ti si se ugojila! Zavodi ga u glavu, brate. Ti si se ugojila! A ti nisi. Pa nisam. Pogledaš što vidiš. Znaš što vidim? Pa ti, tamo. Ti si jedan neodgovoran, neorganizovan, lenj čovjek. Koliko potencijala imaš, ali te apsolutno boli uvod sve. Ajde. Neću postaviti šta ljepši boli. Pa dobro. Kažemo da kupi one podsjetnike. Ali dobro, ko mi je već treći put radim sa tobom i opet si mi kao toliko teksta kao sam glumica. Ja džuskam. Svet je jedno komplikovano mesto. To nisam ja. Kao da jesi. Ja džuskam. Dobro, ja džuskam. I učim druge da džuskaju. Hvala, negdje. Trčim, jurim, stižem. Kasnim, stižem. Gde me srce i novčanik vode.
Trudim se da to izbalansiram. Meni nije srce u novčaniku, meni je srce u plesu. Srećan novčanik mi nije prazan. Ne žalim se ni na šta posebno. Sem na to što svet nije manje komplikovan. Formacija semi. Akumulator više nisam stvar. Nije tačno, nego ima da Uopšte nije nije uopšte, ja optimizmom što da jedno tak smo kasnije opet. Hoću ja da probam. Čekaj. Ali ovo mislim, ovo na početku ste to nešto sad na brojanje, sigurno. 1, 2, 3, 4. Pa ti to i tako ne bakira. Ti možeš samo da probaš. Kako ide? Tražu, čekaj. Ne, samo to da brojim. 4, 2, 1, 2, 3, 4, 4, A ne znaš 2, šta 1, 1. Dobro ću da kažem. Da vratiš. Pa kao? Hoćeš muziku? Ma ne. Tamo, stani. Čekaj. Anče, samo malo otvorim. Čekaj, pogrešno. Čujemo te, Ana. Sve je u redu. Spremno. Zadovoljno si ti. Pa, evo sam. Kako ti je bolje spremno. Dobro. Ja počinjem gitara. Je sad bila dobra formacija? I dalje nema ljaširi. Mači. Ovo je Murić. Ritual. Ne. O, Ne mogu ja da uđem ništa. Može ako ćeš sam, ali ja ovih godina više ne pomoći. Samo vratio posle. Ovo mi ispada, Pa, Pa i nama je učlani se u klub. Ajde, prošlo. Jeste. Da ti znači. Ugasi ga i zlošće se baciti. za liniju. Hvala najlepše. Divno. Ja sam 10. Ja neću sigurno. To je moja noša. To je moj. To je moja noša. To je moja noša. To je moj noša, tvoj noša je tamo. Vidi, Petri. To je moj noša. Moja noša. Tvoja. A ja ne mi noša. Moja.
pobjeda, Semi. Molit ću s tipsa. Ajde. Ograničen je budžet. Dobro, tako se dobro se nagrade, dobro, da. Nema pošle. Ti si puno ko dobro. Bolje sam radila neprijatnu tezgu. Daj još malo. Ajde, proći ću ja samo si. Dobro su nisam. Opet formacija Pijevića.
Znanstvena Jelena Jović! Veličanstvena Jelena! Dobroveče! Dobroveče vama. Navedite mi jednu vašu prijatnu tezu. Žika slika. Žika sliku. Da, to je bila jedna fotoradnja. Znam, nego zbog mlađih pa kako to. možete. A to fotografije su ti pravile. Klik, analog. Klik, sve, ono, Sve onako u mraku se... razvija se u mraku, Da. normalno sa istom. I tako smo mi došli, samo smo se lepo obukli, ništa nismo morali da igramo. Da li me svi čuju? Ništa nismo igrali, samo smo stajali. Žika slika. Dobili ste honorar. Normalno. Za stajanje. To su bila druga vremena. Posle smo išli na šopku 80. 80. Ne znam baš tačno ko je. Dobro. Navedite mi jednu vašu neprijatnu tezu. Selo Ljulj Ljulj. nalazi se, mi ne znamo šta na šiptarskom znači Ljulj. Šipter. Aha. Pa da, zato U što je to Albaniji na ili- Kosovu. Na Ne, Kosovu? ne. Na Kosovu. Znači mi ne znamo šta znači Ljulj, ali su sve zgrade bile samo u ciglama, ništa okrečeno, svi su bili sa kečićima, mi smo bili okruženi vojskom, sa vojnim orkestrom smo i došli. Ja treba tebi samo da pričam ili sve? Pa svima. Da. Imali ste vojni orkestar i imali ste vojsku. Oko sebe, vojni orkestar iza sebe, a mi džetvala. Kako su reagovali seljani sela Ljulj? To se ne sjećam, pošto smo se presvlačili u autobusu, za svaki slučaj. Kad je to bilo? Pa, ranih 80-ih godina, tako, to je bila čitava turneja, ali taj Ljulj mi je ostao. Interesantno. Interesantno, vojsko. Štitila, pratila, Da, razumem. sve. Dobro. Šta, je sad ovo neka audicija? Ne, kakva audicija za Ne, nego evo ja sad imam ovde MP3 za ovu numeru. Čekaj, da Koji su? na otvoreno. Da. Ja to ne vidim ništa. A dobro, nije bitno, samo se pritisne i stavi se. Ne mogu da pritisnem. Znači, A dobro, ja ću pritisnem. Samo stavi se naše. nećemo se nikad uvezati. Ni MP3, nećemo se nikad uvezati. A šta sad? Pa Pa uzmi više disk. ženimo disk. Ali on ne može, on je sad to programirao, on to ne može sada da pusti. Ne može onda... Može bre, Ja ne znam, ajde. Rušite mi koncepciju. Pa mislim, fora je da se ništa ne čuje. Dobro, nema se ljuti. Copyright. E pa da, uvuci se da plati to. Brzo da odneseš tamo. Ajde, ajde. A još je ove. Jel može, Ljubi?
polje autocenzure. Autocenzuru uglavnom imam vezano za svoje prijatelje i poznanike. Nemam nikakav problem da kažem da bi mnogo ljudi iz ekonomsko-političke sfere trebalo da visi na banderi, na glavački. Ne treba biti krvožen. Napraviti od toga makluonovskih 5 minuta happening, gde ih mi gađamo paradajzom, najveća kazna će biti da budu dole sa nama, jednaki sa nama. Ali, hoćemo. Vi ste? Navedite mi jednu vašu prijatnu tezgu. Navedite mi jednu vašu neprijatnu tezgu. A sad zamislimo da niko od vas nikad nije uradio nijednu tezgu. Siguran sam kad bi se skupili svi novci koji ste vi ovde prisutni zaradili od tezgi, da bi to bila pozamašna svota novca. Ali, kažem, zamislimo da niko od vas nije uradio nijednu tezgu. Imali biste manje para, verovatno biste zbog toga morali da radite neke manje prijatne poslove, teže. Imali biste manje para, dakle, bili biste nezadovoljni građani. Imali biste više vremena i više razloga za pobu. Hoću da kažem, reklame i tezgi su vas kupile da nastavite sa svakodnevicom bavljenja umetnosti radi nje same i radi svojih nekih benefita. I sa strane tezge da bi se popunio kućni budžet ili da bi se ostvarile neke želje koje proizilaze iz, pa na kraju krajeva, reklama. Ali zamislimo da se svi skupimo i složimo se da ne radimo tezge. I složimo se da radimo protiv sistema. Da svaka predstava, svaki performans, svaki umetnički čin sadrži jasnu osudu sistema. Ne ono što pokriva metafora, alegorija i tako dalje. Što bi John Zerzan rekao, the art is always about something hidden. Godinu dana. Sakupimo zalihe za godinu dana. Kao neki generalni štrajk stanovništva protiv učestvovanja u kupoprodajnim odnosima. I za tih godinu dana probamo da organizujemo život na jedan drugačiji način. Tako da kad istegne tih godinu dana, mi imamo mogućnost da nastavimo dalje. Steknemo neke nove navike. Ako ništa drugo, živjet ćemo zdravije. Vidimo šta ima o tome da nam kaže gospodin Čarni Đerić. Šali se čovjek, nema ništa s tim što. Aj, ne foliraj, Čarli, ajde. Nisam ja mnogo težiš. Dobro, dođite se. Evo ih, neka. Dobro večer. Pusti si se. Sredi. Mogu fleku, narančastu, pa sam se uklopio. Dobro, nisam ja mnogo teži, ja sam to. Da, pa
ja ne znam, ne gledam ni televiziju, ništa, mislim, ja nemam. Nego da te pitam, samo mi navedi neku tvoju prijatnu tezgu. Evo Deda Mraz kad ne može da radi, onda zove i zamoli me da ga ja zamenim tamo i onda se deca raduje kad poklone. Vidiš, toga se nisam setio, to u stvari uopšte nije strašno. Nije, pa to isto nije ni tezga. Da. Dođe se dobro što mi radi. U znaku. Pa da, ajde. Mislim, dobro, okej, prijatna tezga, slažem se. Lepo vreme, ako ništa. Prijatna tezga. A neprijatna tezga? Neprijatna tezga? Sjećaš ono kad smo zajedno snimali reklamu? Sećam se jer je to bila jedina reklama koju smo snimali zajedno. Da. Kad su nam obrijali nogu. Dobro. Kad smo odlazili u neki bazen prljan. Ceo dan. Ja sam bio bar pozadi, ja se nisam vidio. Da, ja sam kod rampu prolazio iz vode da iskačem. To je užasno neprijatna tezga. Malo plaćeni. Platili posle 6 meseci. Ja smo radili nešto... Uzdali mi neke ruke ceo po dan. nogama. Te vode i brijanje nogu. Na koje teže. Evo, Ne vidim, a ti veru nema naoče. ne veruješ? Eto, to bi bilo nešto već. Da, sad čekam da nešto Eto, to je to. Nešto sam Isto se zetio, ne, nešto sam se zetio. Pošto ja nemam televiziju, ali kad odem povremeno kod svoje majke, on ima televiziju, pa sam nešto video, skoro, relativno skoro. Znači, tebi tu neprijatna tezga, nije ti neprijatna tezga, radio si reklamu za bank. Nije, ja kažem, ne. Dobro radi za banku. Nećemo. Da. Dobro radi za banku. Pa dobro, ti su dobro platili. Šta si, na primjer, konkretno te ekipe nešto? Mislim da sam vratio pola duga za Infostan. Au, da, tvoj... Samo pola. Da. Da si završio? Dobro. Pa, nije loše. Pa nije loše, a jel imaš želju da nešto kao odeš iz sistema i to da nešto gajiš? Imam želju, ali Boki nikako sredi baštu. Ja sam planirao s njim. Ali zato ja sad znam šta je blitva. Vidjet ćemo nešto do godine da ćemo. Da. I ti bi mogao da preoriš na tvoj beton i da sad ne. Pa, ovo je tvoja bašta. Ne znam da ima baštu, ova ona skrozio. Ne znam što misliš. Betonska bašta. Nemam betonsko baštu, nemam samo baštu. A, misliš ono durištanci? To. Dobro, to ne može ni nije da se prekreći. Da. Okej. Čarni Lijerić, hvala. Hvala ti. Malo si me zaneo si mi svojom pričom. Želim da ti ponudim... Želim da ti ponudim obraz Grekova. Znaš kao u crkvi ono što je bilo... Za dinar. Za dinar, obraz Grekova. Svi Greko. Ne, samo ovih tezgara. To ne mogu crkve čovjek. Ne, treba da mi daš dinar. Ajde, ne možeš da mi daš, okej. Čekaj, nema. Daću ja za tebe, malo sam ne. Dobro, imaš neki par. Ima, Ali ne, to je manje, to je simbolično deo. Sve što treba da uradiš da je ovo... Daj mi dinar, daći ću ti, evo. Evo to ajde. Mislim od utorka, da. Nemoj te pozorišne manje. Hvala ti, molim. Utorak sigurno. I onih 1000 što ti već dođeš. Bravo. Ove vredi više od naše. A dobro, to je sad simbolično, ali ono što treba da uradiš... Ne, ono što treba da uradiš... Da kažeš... Saslušaj ga, samo ostaćemo do ujutru. Da kažeš, pošto si eto radio za banke, dole banke! Ajde, malo jače, malo izražajnije, ajde, si glumac ipak. Da ti poverujem da si. Čekaj bre, ali... A šta ako me ne dovoliš? Ma ko gleda ovako? Ajde. Dole banke! Dole banke! Ima li možda još nekih tezgaroša koji bi da iskoriste povoljnu priliku? Da? Oprosta Grekova. Za dinar. I parole protiv, ne znam koji god tezgu da ste radili, pa dole to, dole ovo. Neko? Još neko? To je...
Ovdje mi treba da končati. A ne, čekaj, nije to sve. Da, sad sam htjela da Nije to sve, nije to sve stranice. Šta treba ono još da kažem? Pa ništa više ide. A, da, jedna ozbiljna stvar. U stvari razmišljam šta bi se desilo kad bi, na primer, kad bi mi trebala finansijska pomoć za zarad, na primjer, lečenja nekog bliskog, da li bih prihvatio pomoć, kako se kaže, donaciju banke, pa mislim da, prihvatio bih i nastavio bih još bešnije da pričam protiv banaka. Svuda su oči. Svi je gledaju. Oko, usta, nos. Govore i dišu. Govore i dišu. Ona bi tamo. Ona bi tamo. Da kopa po zemlji i leži na leđima. Tamo, da gleda u oblake i krošnje. Govore i dišu. Ona bi da pređe ogradu. Tamo, gromovi neurona. Krvavo betonsko čelo. Licevi kapljici crveni mir. Tamo. Ona bi da pređe reku, ona bi da pređe ulicu. Jureći za letenje. Šta je to? To je mesec. Duva divan dan. Svuda su oči. Svi je gledaju. Oko, usta, nos. Govore i dišu. Govore i dišu. Ona bi tamo. Ona bi tamo. Da kopa po zemlji i leži na leđima. Tamo. Da gleda u oblake i krošnje. Govore i dišu. Ona bi da pređe ogradu. Tamo. Gromovi neurona. Krvavo betonsko čelo. Blicevi kaplju u crveni vir. Tamo. Ona bi da pređe reku, ona bi da pređe ulicu. Jureći za letenje. Šta je to? To je mesec. Duva divan dan.
Dobroveče! Dobroveče. Ivana Koraksić. Interesantno. Sad sam kupila kod Kineza oko 6, je li dobro? Ja radimo posao. To je To neko. Možeš da mi navedeš neku tvoju prijatnu tezgu? Mogu. Bila sam u Kotoru, u Starom gradu i bila je neka žurka, onak neki tehničar, ja znam i tako to. I u svakom slučaju ja ono kao kreće vrtim vatru i kreće Aquarius. When the moon is in the cell house and Jupiter lies with Mars. A oni malo onako šabani okolo i oni vade baklje i pale oko mene. Znači ja vrtim vatru, one baklje pale. Nešto je bilo super. Ali imali su ovako pištolje, posle sam to videla, neko fotkao i čuvam te slike kao ono, znaš, koja vrtim vatru kao dredovi, ono, baklje. To je bilo prijatno. Pa meni je bilo prijatno, eto tad nisam videla da oni imaju. Da, pa dobro ti razumiješ. Ponekad tezga je prijatna ako... Da, da. Prijatno bila sam u centru pažnje. Jeste, Znaš, da. ono, svi oko tebe nešto. Da, razumiješ. A kaži mi, navedi mi jednu neprijatnu tezgu. A neprijatnu, pa imala sam ih dosta. U principu su to uglavnom one tezge kad te stave kao da vrtiš vatru negdje gdje ljudi prolaze, bez ikakve muzike i nešto tako. I imala sam jednu u Budvi, u onaj hotel tamo u Slovenskih plaža. To je baš bilo prije 2 godine. I bilo je gomila nekih Belorusa, neki kongres, nešto. Oni su se toliko super zabavljali i toliko im je bilo strava i oni su igrali, plesali, kao vatru su ostavili za kraj, ali oni su sve svi toliko istrošili i sve ono, znaš, im je bilo super. I sad kao na nekoj terasi, njih 10 tiho ostalo i ja kao isto tako nešto vrtim i se nema ono moje. A znaš da, ja znam da sam došla iz Beograda tu i da ću sad uzeti pare, iako je to ono, nema nikakvog smisla, uopšte su već svi ono žurki završili. Da, i onda oni gledaju, ni muzika, ništa se nije čuo onako. Da bilo lepo terasa, kao vidi se more i sve. Da, tebi je dobro, ali kapiram, tebi je u stvari prijatno, neprijatno, to je kako je tebi, kako je tebi, kako se osjećao, Kako se osjećam, pa da. Što dobro. Hoćeš li mene da pitaš? Ja tebe da pitam. Ajde, pa reci neku prijatnu tezgu. Prijatno. Pa u stvari, prijatna tezga je bilo, na primjer, otvaranje evropskog prvenstva u košarci. To je ono evropsko prvenstvo što je bilo kod nas, kad nismo ništa osvojili. To je bilo prijatno jer je bila prijatna ekipa, nismo uopšte vidjeli za koga, nismo vidjeli za koga radimo, prosto smo uživali u nekom našem balomehuru i dobro su plaćeni i bili su zabavne probe, mislim, onako životne, kako već sa balecima i svetom to bude. Pa da, to je to. Bilo je prijatno. Dobro, a neprijatno? Neprijatna tezga je mi u startu u stvari isto bila prijatna, ali to je bila jedna tezga gde sam, ako smijem tako da se izrazim, sa kremom pozorišnog beogradskog sveta igrao u namenskoj predstavi povodom 150 godina Narodne banke Srbije. I sve to bilo u redu, super, sve, jako ozbiljno, prava predstava. Sve je bilo u redu dok se nije digla zavesa i dok nisam vidio u ruci, pa mislim, cijel taj politički i ekonomski vrh i tako to, zabava za njih. Mislim, pazi, nije razlika velika u odnosu na prvenstvo, jer tu samo kao radimo za sport, a u stvari ko su sponzori sporta, najveće korporacije. Autocenzura. Čekaj, tebi celo predstava, ti nešto da igrate ili kao... Igrali smo!
zakasnite, šta ti si bila na svadbu? A vi, Tako? da. Pa da. Dobro, ajde. Evo, Jeste vi sad, Da, čekaj da skupimo ono, ne znam. čekaj. Još to dobro. Pošto se moje supruzi ne dopada da ja mnogo pričam, ja ću to na brzinu. Kresanje tehnološkog stabla, štap i kanap i čip i roboti i što manje između. Ostavite naftu u zemlji, dosta sagorevanja, zatvorite sve termoelektrane. Svako može da ubere iz bašte, svako može da obrađuje baštu. Potrebe hrane rešene. Proširene potrebe treba da omogući i kultura i nauka. Nauka saradnje, a ne kompetitivna nauka za profit. Koja uključuje naravno i svemirsko istraživanje. Skinite bilborde sa osmeha. Skinite osmehe sa bilborda. Dole reklame za život. Dole reklame za život. Kresanje tehnološkog stabla
i pojednostavljenje života putem bašti otvorilo bi mogućnost zdravlja. Raoul Vainegem u svom skorašnjem intervjuu navodi anegdotu kako su oficiri nacističke Nemačke, Wehrmachta, 1941. na 1942. imali plan da ubiju Hitlera. Imali su priliku i plan da ubiju Hitlera. Ali to nisu učinili zato što nisu mogli da se dogovore šta će biti posle.